a ovde smo svedoci pobede života, pobede večne mladosti nad prolaznošću i mi svi koji smo već u godinama se podmladimo kad se družimo sa našom omladinom, a zaista se nešto čudesno dešava u ovoj razmeni. Hvala svima koji organizuju Prizrensku letnju duhovnu školu, evo već 9. put. Hvala Vladici Teodosiju koji je u početku blagoslovio da se ovakva stvar podrži, da se ova letnja škola podrži. Hvala našem patrijarhu Porfiriju koji takođe preko Odbora za versku nastavu, čiji članovi su glavni nosioci Prizrenske letnje duhovne škole, hvala i njemu što podržava ovo čudesno dešavanje, a evo imam utisak da se svi podmlađujemo, svi smo svesni da treba da ostanemo verni svojim zavetima i idealima mladosti. Mnogi su govorili o mladosti, neki kažu da mladost je čudno vreme kada toliko želimo da živimo, a ne znamo kako. Bernard Shaw kaže da je šteta što se mladost traći na mlade koji ne znaju pravilno da raspolažu tom mladošću i negde rešenje za mladost jeste kada se mladost nakalemi na tradiciju i na predanje. Tako da i ova naša omladina ovde koja je došla baš zbog svoje duboke vezanosti sa tradicijom, oni nam svedoče punoću jednog mladalačkog poleta, ali jedne duboke utemeljenosti onome što je naše biće, koje je vezano za crkvu, za živoga Gospoda Hrista i eto mogu samo da kažem da jedino možemo da budemo Bogu zahvalni što smo danas ovde i da se radujemo i da se nadamo da će ova naša radost biti sve veća kako vreme i godine prolaze.